Na samom početku mi svi dole u komentarima napišite koliko vi imate trofeja u Brawl Starsu. Impe, ja ću u današnjem videu na 15.000 trofeja, čovječe. Jel ti možeš da vjeruješ? 15.000? Pa ja, bola. Ti meni odmah. Pa koliko ti imaš? Koliko ti imaš? Pa ja imam 12.243. Čuj, pa dobro, pa nisam puno ti odmah kom međe da jedan međetski, nego slušaj Impe, ja bi do sad imao jedno 25.000 trofeja da nisam igrao rankada, znači iskren da ti budem, znači najmanje, pa to, ali, pazite sad ovo braćo moja, samim tim što ja dolazim do 15.000, otvaram i Mythic Star Drop, znači Mythic Star Drop, Impe ide ludlo, razumiješ? Slušaj, šta ću reći, znači, ja sam ti više brolera dobio iz Mythic Star Dropova nego iz Legendary. Čuj tu, pa stan ti, hoćeš meni sad s ovim da kažeš da ću ja danas možda da dobijem brawlera, a? Neć možda, nego 100% dobijem. Dobro, vidjet ćemo, znači ljudi, ja sam ready, idemo odmah na prvu partiju. Šus? Ajde, aha. Ready, ba Impe, pa budalo igramo, do show down. A, nisi još došao do 15. Pa nisam, još jedna partija, halo, jedna partija mi samo fali, znači Impe, nemoj se zezat, fali mi 4 trofeja. Šta ćemo izgubiti, majmune? Halo? Ma idi ti, gini koliko hoćeš, ja Impe... Slušaj, ja idem u buš i ne mrdam iz buša dok nas ne bude, znači barem ono 3 tima ostalo. Dobro, evo ga, ovdje kutija. Evo još jedne kutije. Uzeo sam Ember, zašto Ember, ne znam, nisam ljudi moji, nego vi lajkujte ovaj video. Ajmo barem 15.000 lajkova. Znači, ja mislim da je to pošteno. Šta je, Buras? Ja sam zaboravio, ja igram s Maxom. Ja pa? Ovaj brawler ima 4 udarca, znači ne 3, nego 4. Tu 4, kako ba, 4 čovječ. Impe, ja ganjam pokao, ovdje ne mogu ga uhvat, Buras. Nemoj samo zagin, eto zagin, pa znao sam. Uzao sam ti dva gema slonina. Šta si uzao, jese, pretrgu majmune jedan slonasti. Nemoj pogin. Vidj, poka gore. A neću, ne znam. Pa ja priznam da ne znam igrat sa Ember. Ti pucaš ko, vidi budan. Izvinim te, izvin Buraz, nije moje. E, nisam očekivao da će me ubiti iz dva hita Impe. Kako se zgubio? Dva, dobro je, šuti, ništa, ništa. I dalje je još jedna pobjeda. Ne, ništa, još jedna pobjeda Impe. Jo, šta ja uradi, loš potes. Stani, da mi reci otkad je pokon oliko jak. Do duše, vidi, ja imam taj problem, nije mi ovaj Ember upgradeovana, nešto tako da. Idemo, braćo, maj nešto me ovdje, znači svrbi, znači da ne mislite da kopam nos. Ajmo dalje, znači, ajmo, evo dol dvije kutije. Al čaba mi, na osnovi kutije navuku ko budale Impe. Ajde uzmi barem ovu ovdje kutiju. Aj. Vidi ovu, vidi mene džeja kutiju. Sad ove, vidi budale, pa sad kad sam ispustio kutiju ti govoriš ovi do. Lov je! To je to, pa zna se ko je doktor. Ma vidi ovo, ja ga nalo, pet kutija. Šta, ma debalan je sluti, pet kutija, misliš pet gemova majmune. Pa ja to. Jaj, čekaj, oho, ma bro, ide Barley, ide, oho, ode i top. Vidi ovo, šta je ovo? Impe, halo, mi ubijamo likove, a i dalje četak tima. To je to, pozdrav brate, hvala. I da, dobro je, tri tima, odvam, evo vi. Impe. Help, ubio sam brat. Još jednog. Od vam ovdje je čitav tim. Ubio sam još jednog. A šta? Evo ja sam. Ma to je to. Impe, pobjedio sam. Mislim i zaginuo sam, ali sam pobjedio. 4 kila. To je to. Pošteno. Nije isto, nego sam ja više. Ja 20.961, a ti 20.467. Dobro, ajde, nećemo to računati. Slušaj, ajde, bolam, pusti priče. Bitno je da je tu, znači, 15.000 trofeja. Halo, nećemo sad. E, ja si mislio da ću sad otvoriti. Pa jesam što? Impe, bolan, idemo prvu jednu rankeda pa ćemo onda da otvorim. Znači, ljudi, morate se još trpit, znači, samo se strpite. E, sad Impe, slušaj. Futbal, može futbal. Može futbal, špiler. Koga da ja uzmem? Mogu ja Edgara, mogu ja Edgara. Ajde, uzmi Edgara, pa koji ti je power na Edgaru? 10, brate. Čuj, 10! 10. Pa dobro, ajde, kod mene je 10. Da li da ja uzmem 100, brate, a? A da banujem Nitu. Nita nam može problem praviti. Može Nitu, aj. Znači Nitu banujem, EMZ je banovana, dobra odluka. Dobro je ovaj banovo, znači. Ali nema veze. Koga? Jao, dobro. Ne, veze Impe, ja kurbi. U problemu. Koga da uzmem, brate? Ne znam, Buras. Uzmem ja Bula, a? Pa probaj, ali vidi. Jesse Impe. Halo. Pa Jesse je ovaj majmun uzdao, znači bit će problem, ja moram to da uzmem.
Joj, da li da uzmem Spajka ili da uzmem... Aj Spajka. Uzmi Spajka. Ne, Leona, on uzma Spajka. On uzma Spajka i ima Hyper Charge. Hoću ja Spajka, ba ne zanima. Pa ne možete. Ajde, vi ljudi moji očekivati, znači nećete se mijenjati, sad će čovjek uzeti nekog 16. Pa ljudi moji, bro, ako izgubimo, Impe je prvi krenuo protiv nas. Ne, šta ti, Kira, uzeo bi ja Bula, brate, ovaj ne snima. Lako je moguće, dobro je. Ja, Feng. Eć vidiš. Može Fengurna, ljudi, ljudski. Pa ne znam da li je dobro, da li je loše, ali o tom potom, ubibi. Ima on gadgeta, ima super pavle. Jao, ne sviđam se ovnika. Jao, jes glup lik, ja ne mogu da verim. Ko? Pa nestaje mapa ova. Pa budalo, vidit ćeš, ako ima, mislim, nema Hyper Charge, Impe, ali ako ima onaj gadget za brzinu, gotovi smo mi ovdje. Odmah da ti kaže. I evo nas ljudi moji u Ranked partiji. Znači dem napišite šta mislite, da, ko će da pobjedi. Za sad meni ovo nije obećavajući. Znači meni ovo nije obećavajući, ne znam što. Znači čućeš. Ajde ovamo, idem ja odmah vamo, lijevo. Evo Bibi prilazi. Dobar. Evo Bibi prilazi. Što ne? Čut, sve sam ispulo, mislio sam da su ovdje u guš. Vidio ovo, molim. Jesi vidio Bibi šta radi, jesi vidio Bibi šta radi. Aha. Pa dok mapa nestane, mi ćemo primiti oba gola im. Gledaj Bibi šta radi, brat. Eto je, ima Hyper Charge. Eto. Umrla je Bibi. Dobro, super je ovo, super. Pa ubite ovo, ubite ovaj. Neće. Ajde Feng. Ne bože, mislio sam im go dat, ubio sam ovog. To Feng. Odvam help item. Ne, oj Bibi šta radi, molim vas, ubijte Bibi. Znači ubijte Bibi i mi pobjeđujemo im. Sam ti dodaj meni loptu, jer meni, ja imam uvijek ult, sam da znaš. Oj, pa me ubi. Mislim da te ubi. Eto go, primit ćemo. Eto Impe. Oj, šone, brate, pa ne možeš tako, moraš i ubit, ne smiješ joj prilaziti. Stani, ba, jel se sprdaš ti sa mnom? Pa šta da ja radim, konj? Dobro, imam ulti. Sam polako, ništa. A brza je. Au, mene zeznu ulta od ove. Bravo, Feng, ajde go sad Impe daj. To imate go, prazan Impe, nema nigdje nikog, nemojte molim vas ovo da failat. Jel go, hoćete dat, nećete dat go, jel da? Nemoš, prišti. Kako prišti, svi zaginu, pa svi zaginu, čovječ. A prišti ba, vjeruj ti me. Tako. Ma go, druže, što ne daj, pa ko će dat go ako neće ja. Pa jel ja hoću da pobjedim, hoću. Kako sam ih ovdje, znaš koja je ovo bila moša za njih. Buraz. Ubio sam Bibi. Jo, vid mene šta ja radi. Op, dobro, Jesse je poginula. Dodaj men loptu. Poginuo sam, imao sam ult. Dodaj men loptu. Jao, vidiš, dobro. Gdje ću ti imati napad? A ništa me nemoj pitat. Mislio sam, rekao da ću ga možda ubi, da će me izdena... Uj, Feng, šta radi? Ajde, ne vezi, Bibi je lov. Sam paz sad, Impe, sam paz. Jo, nemam ult. Stan. Šta ti uradi? Dobro. Dao im loptu, da mogu... Vidim da si dao. Ajde ovu ubijemo, Bibi je ovdje najopasnija Impe. Bibi nam može dat go u svakom trenutku. Jao, nije moguće. Nevjerovatno, znači... Izgub smo dobijenu partiju, ko što gledam, ali ne vezi. Ima još dvije. Kako dvije, još jedna može biti. Iskontali smo Bibi, znači ide samo lijevo, nju treba targetovati. Ne treba nju targetovati, treba Jesse prvo ubiti, jer Jesse je najopasnija, onda Krova, a od Bibi samo bježi. Ma nemoj me sprdat, balam pusti. Bibu, da li je čovjek? Oći sam se u meču do krijeta, tebi ga hoće. Dobro, polako. Vidiš šta je problem. Imam ja ultu, ali... Dobro, stan sad, samo lagano. Oho, Jesse mene ganja. Bravo. Joj, brate, mili, treba Jesse. Oj! Ne moš. Moramo čekat da nestane sve Impe. Trebali smo ovu polako da odigramo. Eto, dobro je, nije go. Lijevo je Bibi u buš. Moram ovo da uroknem. To je to. Ovo već ne valja. Go, prim smo. Pa lik nije normalan, svega... Vidi ovi, budalo! Impe! Ne! Pa ne, buraz, ne, jel moguće ovo? 14 helta, ha? Nema vezi. A daj, bala, nemaš, pa trebao si ovom pust spajka. Rekao sam ti, a ti da si uzeo Leona mi bilo završiti dosad. Sam dobar sa spajkom, brat. Ništa, ja sam poginuo. A da duše i ja loše igram. Vidio ovo, pa što radite vi, go praza. Dobro je, tu se. Oj, ali potpuno liku helta ovoj Bibi. Pa ima Impe, kad je ovako maksana i kad ima full ove gadgete, ne može joj ništa, rekao sam ti odmah. Duže, koliko ja dobro. Jojk, što Feng ne dade go. Evo i desno. Ne. Ovo je nevjerovatno koliko jak, brovler. Op, dobro. Nemoš mi ovo reći, dobro. Ošto sam gore. Uc. Od svog gola. Ne baš, to. Kako bravo, sam dobro ovo odigrao, super. Opet sam dao gol, ljudi moji. Pa ne mogu da vjerujem kad ja moram golove davati.
E, slušaj, sad ih ubijemo brzinski, idemo odmah u drugu. Ajde. Op tu. Evo ovaj zaginu. Dodaj meni. Evo ti. Pa šta sam ti rekao, ja šta sam ti rekao, Ipe? Samo meni dodaj. Idemo sad, ljudi moji, znači po pobjedu. Idemo po pobjedu. Kako napeta, tuže. Dobra partija. Znači, slušaj, Ipe, sad polako moramo ovdje. Uzmi ultu, pogodi jednom nekog i bježi nazad, čekamo dok se uništi sve. Jer smo onda u prednost. Ništa, sad ću ja ovdje da pogodim. To, ja imam ulti, samo lagano. Samo lagano, brat. Viš, on sad napadaju, koriste priliku. Mislim, pokuša... Uuu, ubi mene. Dobro. Jao. Ajde, molim te, tank. Nula. Uuu, Impe. Ne možda vjeruješ, brate. Pa kod je Frank, a ne Krug. Zna, ništa, napadaj sad. Više, puste taktika i kakvih, napadaj odmah. Evo, ubio sam. Oj, hypercharge-ovana, ne može ništa, druž. Hajde, Fenke. Ne, bože, tamo možda sam mogao dat gujem. Nema veze. Mi ovdje kad se ovo sruši sve, onda smo jači. Ne, joj, možda sam mogao dat gu. Hajde, Feng, molim, Timpe. To, bravo, Feng. Dobro. Hajde, ubijte ovog. Evo ovdje bacamo ovo nama za brzinu. Ubij Bibi. To, pozdrav. Ubio sam je. Evo ti lopta. Kad kažem, dodaj, dobro. Doruo sam malo prije. Imam ult. Nema dobre, šutu. Feng je živ. A jes Feng živ, ali sad je on u problemu, boraz, ne može on ništa. Legenda. Evo, spunam se. Molim te, jebi ja spuna. Ne. Dobro je. Ne, tamo da šutnem. Molim te. Šutaj gore. Feng, šutni. Jedan. To ja sam spunovo im. Oj, šut. Molim te, Bože. Jo, u problemu smo, pa sad go ako... Vidi ovo. Ništa, ljudi, to je to, vidli ste sve, braćo, znači stvarno, ma šta je bila napita, Impe? Šta je bio, vidiš da se loš pio, et, jesam te rekao. Eto, 8 kilova nimo, dobro, nisam ni ja ništa bolje bio, ajmo da otvorimo ovaj Mythic Star Drop. Ja ne mogu da vjerujem, bolam, nećemo ranke da više, jok. Ljudi moji, Mythic je tu, braćo, vi lajkujte ovaj video ukoliko niste, kakav brawler, znači, aj bože ti pomozi, ajde redi. Već otvorio svega, a ne moš tako otvorio. Ajde ba, Impe, nemoj mi govorit, ne moš tako otvorio, što ti offline? Vi budali, on izašao, ljudi moji, iz igre. A ljudi, pa ovo je nemoguće, kako se otvorio, molim te tako brzo. Pa buraz, kako brzo balaš? Pa moraš polako. Ma nema tu ba, Impe, pa bilo je tako na šesto. Ma šta sam dobio neku glupost nešto, već sam i zaboravio. Kako glupost? Impe, ne znam, neki spray nešto je u tom fazonu, hoćeš ti ući u Brawl Stars? Evo ulazim polako. A ljudi moji, braćo moje, ja ne mogu da vjerujem, koji je razočarenje? Koji je razočarenje, braćo moja, od ove igre? To je zato što se tako otvorio, ne? Ajde, balan, pust me gluposti i tako. Ja rup otvaram napet. Pa nema šta što ti otvaraš napet. Hoćeš ti ući u igricu, Impe, alo? Evo. Ovaj mene sprda, ljudi. Braćo, aj što mene sprda, sprda i vas, braćo. Pa vi čekate sad ko i ja, ali šta jeste, evo vidite. Impe, još uvijek si offline, buraz. Pa ne ulaziš u GTA 5 online. Halo, šta ti crno vola? Evo ga, 50%. A budali, ajde, ušao si, ba nemoj meni govor 50%, uzmaj koga hoćeš. Neću Ember, ne, teoretski šansi. Moram ja još jednom sa Maxom da odigram. Jel tu? Aha. Koga da ja uzmem, evo ja ću Colta uzeti. Uzmi Edgara, brate. Možda Edgar, neću Edgar. Ne znaš igrat s Colta. Ajde, ne vezi, pa zato igram duo showdown da naučim majmune. Ajde, nauči. Joj, trebam za Colta, brate, gadget. Mislim, trebaju mi coins, nemam coinsa nikako, odaj gore, lijevo, sad što vidi neko izbuša i izaći. Da ti bar coinsa dade mi. Ha, jaba, dam barem coins ili power pojene dade. A dobro, vidi, nisam ni očekivo, iskreno. O, brate, nemoguće da si tako otvorio Mythic, nije pa nikad napetost. Stup, kako ću otvorio? Pa nema što otvorio. Nije napetosti, bolan, ja sam ljudima rekao da lajkuju video, ljud lajkuval video i to je to. O, kak je, Impe? Pitao bi ja tebe za napeto, znači u posljednjih 5 Legendary i Star Dropova ja nisam dobio ništa. Šta ću biti za Mythic? Znači nemam uopšte nekog uzbuđenja. Bravo. Dobro. Bravo. I help, ajma. Dobro, pa nisam konto da ćeš umrijet, ali imam vidi mene šta je offline. Lazi, leđe imaš moj. Ma znao. Lazi, gore imaš. Jao, bože, ima Riko. Oho, dobro. Šuču. Što on space puca. Mora. Ma ja i Impe i Space i desni klik u isto vrijeme, bro. Ozbiljno, ponavit ću. Gledaj sad ovu. To. Trušio sam kutiju. Piu.
To, dobar. Ne, ćeš mi ovaj ukrast, pa malo. Možda ću mi poginit. Bježi. To je to, ba ništa se ne skira. Dok je Šone tu. Što je ovo, vi brzine je pravili. Jak, taj Max. Ima jako ult, vidi ovim. Ej, jesu, ovaj zaletio. Čut. Nemoj da smo i zalijećemo impe. Stan, koga da pucam? Ajde Rika da ubijemo, možda i Taru. Aj. Vidi, pa on nije s teammate imp. Eto ovaj, svoj odsviru. Pozdrav, brate. Sam da ti kažem da sam ja ušao, da ne misliš da je to tvoje čudo jako. Impe. Au, eto poginu se. Eto, dobro je, živ sam. Uć. Ne bože. Ne bože, ma ja sam smotan, ja sam smotan. Šut, šut, ništa, ništa ljudi, braćo. Dobro, opet vidi, vidi, nije loše, 3 kila, ti si 2 kila, dobili smo, plus 1, odlično. Znači ljudi, ja se nadam da ste vi uživali ovom videu, ako jeste ostavite like, ostavite subscribe, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro, aj zdravo, boj.